Novi Sad je postao prestonica zločina iz nečinjenja. A ovi ljudi, Marina Fortucan, Vera Šoti, Olivera Radivanović, Radivoje Jovović i Želimir Žilnik, odbili su da u takvom Novom Sadu žive i stvaraju. Veliko je zadovoljstvo što mi se čini da nas ima sve više i više. I to daje neku nadu i optimizam da ćemo zajedno i u duhu solidarnosti uspjeti da se izborimo za slobodan grad. Hvala vam još jednom. Ja moram da kažem da meni posebno znači što ovo priznanje, ovu zahvalnicu dobijam na dan grada Novog Sada, jer će za mjesec dana, dakle 1. marta, biti tačno godinu dana kako sam se vratila u Novi Sad posle 5 godina u Beogradu. I u tom momentu ispred mene je bio jedan težak zadatak, a to je da pokušam da održim visoke profesionalne standarde koje su pre mene na mesto dopisnika iz Vojvodine i Novog Sada postavili moje drage kolege Miodrag Sovil i Nataša Kovačev, i nekako u tom kontekstu ova zahvalnica mi jako puno znači. Hvala aktivistima Novog Optimizma, Mosta Solidarnosti, hvala naravno mom kolegi snimatelju Aleksandru Milanoviću, nekako se često zaboravi da je zapravo za polovinu dobre televizijske priče zaslužen upravo onaj koji je iza kamere, a Alek je tu najbolji. Eto, toliko. Hvala vam. Mi smo došli, evo, do 2022. godine, gde živimo u društvu, gde svaki novinar koji se drži kodeksa nekih najnormalnijih stvari koje podrazumeva naša profesija bude upravo potpuni heroj. I mi se danas ne borimo samo za slobodan Novi Sad, mi moramo da se borimo za sve naše gradove, da svi naši gradovi budu slobodni, jer svuda je jednako, svuda se ruši istorijsko nasleđe, kulturno nasleđe, svuda nema slobode govora. Užasno mi je drago što sam jedna od dobitnica ovog priznanja za nečinjenje, odnosno da svi borimo da Novi Sad zaista postane slobodan grad. Meni je beskrajno drago, moram da kažem, što je Ksenija dobila nagradu. Ja sam Kseniji predavala na fakultetu, na žurnalistici, tako da, eto, drago mi je da i taj deo svoje profesionalne karijere, koji nije samo novinarstvo, nego i učenje novinarstva nekih mlađih generacija, urodio plodom, da dobijaju nagrade. Ksenija, ovo nije prva nagrada, Nataša, Sovilj i mnogi drugi koji sad i rade na N1 i nekim drugim televizijama, nastavili su ovaj put, i to mislim da je onako nekako, uz ova priznanja koja je to dobila sam i prošle godine i sad ovo, mislim da je jedna od važnih stvari, da nekako nisam omanula u ovom svom profesionalnom radu. Posle ovakvih bubnjara ja sam rekla ja bi mogla odmah ići da pravim revoluciju, ali sad ne moram da čelaš. Ne moram da čelaš, ali ovih dana spremite se, imamo olovke, imamo naše dokumente i naše uverenja i idemo dalje. Živeo Šodroš, prosim. Ja ne osjećam nikakav strah. Nemam šta da izgubim, nemamo mi šta da izgubimo. Moramo da se borimo, niko nama neće dati slobodu. Slobodu ćemo osvojiti sami, ako budemo dovoljno hrabri. Nema te sile koja može da nas zaustavi ako budemo odlučni. Mi nismo uspeli da spasemo Beograd na vodi, nismo bili dovoljno u masi, nije nas bilo dovoljno. I građani su digli ruke. A on će tek uzimati
danak. A ta metastaza koja se zove Beograd na vodi, ona će tek nanositi štetu Beogradu. Zahvaljujem se Guti što je nam je priredio zadovoljstvo sa ovim dragoljubovim perkusionistima koji zaista inspirišu na buđenje i na revoluciju. Hvala lepo. Do pravde i dostojanstva penzioneri mogu doći samo promenom lopovske vlasti i nakaradnog sistema. Ovih dana smo pokrenuli internet ili online peticiju Stavimo tačku na pljačku penzionera Srbije. Potpišite peticiju da oslobodimo penzijski sistem i obezbedimo prava budućih penzionera. Novi Sad može biti slobodan samo ako u njemu žive slobodni i zadovoljni penzioneri. Živeli! Koje pretpostavljam da ste svi imali nakon ovog fantastičnog nastupa bubnjara, je negde znak da treba da se ovo proširi i da se ovome priča i da zaista kada dođe taj 3. april shvatimo da biti građanin i biti građanka podrazumeva prvo i pre svega, znači da ne odustajemo, ne odstupamo i da mi smo ti koji pravimo crvenu liniju koju nećemo dati i preko koje nećemo dati nikome da pređe. Upoznali smo se na Šodrošu i od tada ne prestaju da budu moja inspiracija, zaista. I to u kom domenu? Kod njih sam, naročito od Olivere, shvatio da nama kao društvu nisu potrebne parole o slobodi, nama su potrebni konkretni gestovi slobode. Koliko god bili mali, ali da nagomilavamo te gestove slobode. Također, potrebni su nam i ljudi koji su vesnici slobode, a to su njih dve danas. Ja želim da kao dotični prethodno pomenuti Duško i profesor Čupić i mnogi meni dragi, što sa Fakulteta političkih nauka, što na Fakultetu Lazara Brkatića, na kom radim, što u ma kojim drugim akademskim krugovima, moja dela prate moje reči. Tek tada moje reči postaju istinski ubojite. I želim da ne pričam samo studentima u učionici o vladavini prava, o demokratiji, o slobodnom i otvorenom društvu, o ljudskim i građanskim pravima i slobodama i da se onda bojim za svoje radno mesto, da ne smijem sa svojim studentkinjima i studentima da izađem na ulicu. To želim. Intelektualac je čovjek koji raspolaže sa tri moći. Moć stvaralaštva, moć znanja i moć savesti. A savest nalaže pravome profesoru i pravnom intelektualcu da žestoko učestvuje u svojoj stvarnosti, da pomaže toj stvarnosti, da svoja znanja pruža toj stvarnosti, ali i da kritikuje sve ono što urušava tu stvarnost. A ova naša stvarnost je došla već do dna. Ne znam koliko je to dno. Mislim i da ovo ovde što se okupilo je ono jezgro ili ono malo srce u kojem prebiva ono najbolje, a to je vezano upravo za slobodu. Samo slobodni ljudi mogu da stvore i slobodne okolnosti za život i za normalan život. Kad sledeći put budu rešili da na nas krenu bagerom, čekićem ili prekršajnom prijavom, ja bih naglasila da se duboko zamisle, zato što mislim da su ljudi počeli da se bude i da negde sad svi zajedno treba da se uvežemo, povežemo i da se zajednički borimo i da pozivamo druge ljude na to da nam se priključe, jer ljude nećemo ostaviti same. Tako da mislim da je to jedna od najvažnijih poruka. Radivoj je predavač, vrsni predavač, nakon lekcija, rekao bih, revolucionar. Znači da lik Koče Popovića živi, tu je, među nama. I Radivoj Jovović je primer tog nasleđivanja i verujem
neko ko će uticati dalje na, na studente. I još jedno im je zajedničko. U miru olovka, u ratu megafon. Uz tebe smo Radivoje. Moram da kažem sve ovo što, kako ste do sada predstavili ovaj skup, ovaj je stvarno jedno ohrabrenje. Moramo se boriti da Novi Sad bude slobodan grad, jer će, jer će tih energija destrukcije ostati. Ja imam sliku u glavi jedne torte rođendanske. S jedne strane su oni, s druge strane smo mi, odnosno vi. I kad dođe do duvanja u svećicu, po cenu da oduvamo i tortu, hajde da oduvamo i tortu. Potraga za slobodom se nikad ne završava i onog trenutka kada mislite da je završena i kada mislite da ste na dohvat ruke toj slobodi, kao što smo mi možda naivno pomislili 2000. godine, ona zapravo ponovo počinje jer novi porobljivači stupaju na scenu i ona se ne završava. To se vidi i u Žilnikovom opusu, gde god je bio, svuda su ga izbacili i cenzurisali. On je naravno napravio film koji se zvao Crni film. I taj film je trebalo da bude prikazan na festivalu kratkometražnog filma u Beogradu. Ja sam bio student, došao sam na taj festival i saznali smo da je film zabranjen, naravno. A onda je on izašao na, na binu i koliko se sećam sa jednom ili dve devojke rekao, znate šta, moj film je zabranjen, ali ja ću vam sad otpevati njegov sadržaj. Je tako bilo nešto? I onda je on otpevao svoj film. Ja sam bio zapanjen. Ja sam bio zapanjen i shvatio sam tada da zapravo i za te naše profesije mora da stoji još nešto mnogo teže, kao što je dostojanstvo, kao što je moral, kao što je odgovornost, kao što je želja za istinom. I on je meni zapravo tim gestom na neki način otvorio oči i on me za ceo život kupio time. I ja moram sad ovde da kažem, a kako to sad izgledalo sentimentalno ili jeftino, on je bio moj idol. Sljedeći svoj neprevaziđen dokumentaristički i aktivistički nerv za bitno i hitno, Žilnik pokazuje kako u istinskoj filmskoj dokumentaristici najvažniji elementi nisu atraktivnost teme, ni spektakularnost izvedbe, nego osjećaj za stvarni život i oko za ljude. I to je ono po čemu je Žilnik veliki i to je ono što čini njegovo delo večnim i to je ono zbog čega Novi Sad treba da bude zahvalan što bi ima kao svog sugrađanina. I evo to. Ja sam srećan što sam ovdje bio, srećan sam što sam sreo ove hrabre, dostojanstvene ljude koje zapravo brane normalnost. E sad, pošto, ne znam što su vaši planovi, zašto ste mene doveli?